dám něco, i mal odsutný. I má pěst. Dobre, zaš tkasniš. Teď jsem potřebovala u shoppingu, já z Barbie skroz dáš on tak, brat, ty jsem viděl. A torba? Já mám torbu. Jú, dobře, že tam posíš. Ostala mu tetky na malut. Saš se dogovárat. Čím ti mamu objemu? Čoš ti mamu? Ne znam. Čím tati dugo? Ne znam. Koliko zna nima godina? Ne znam. Koliko se piše zadnje? Ne znam. Dobře, ať se pustíš, sutra do nima da mi naučíš se. U redu. Mama! Kde ti objaš mu? Mu hlubko. Dobře. Babo! Reci mi. Ovo još partner zašku. Poč, šta treba? Čim ti daš mu? Pušku. E da. Treba sutra. Bret! Samo danas dobi jedan. Šta je bilo danas? E, joj, treba nešto naučiti. E, ti sam pomogao puno. Hvala, hajde čao! Hajde. Evo, piše mene moja tetka iz Amerike, ne bi poslala koji dolar. Ej, Sejko! Moli, koliko ti pišeš zadaću? Za 15 minuta. Napišeš zadaću? Da. E, hvala. Gdje je još kak Siri, prosto? Čez, baba! O, kako je Siri? Šta ti to slušaš? Slušam ove braćele neke. Aha, dobro. Ovo, još nešto pomoći za školu? Hoći, reći. Koliko ima još godina? Sinko, ja imam 64 godine. Aha, dobro. Hvala, baba. Haj, čao. Haj, Allah, iman. I da sam dođeo 5 sutra. A djeci imali odsutni? Ima Lerica! Za opet put. Zabljed. E, učiteljica, ja se izvinjavam što kasnim. A zašto kasnim? Bija vam druga tetka. Dobre, si noće ono što sam ti juče pitala. Jes. Čim ti mamu bija mori? Pušku. Dobro, štim tati dolo? Mogu lako. Dobro, dobro. Koliko ti sada piješ u zadaću? 64 ili 65 godine, tako je. Čekaj, sjetim. Koliko od baba ima godina? 15 minuta. Dobro, ne moraš, dovoljno, dovoljno. Hajde, sjeti, jedan. Da bi ja smijet bolje ocira.